Dobrodošli na moj kanal Putovanje kroz život. Moram da vam kažem nešto, da vam ispričam. Juče sam, eto tako, ujutro probudila se i leškarila još u krevetu. U momentu mi je palo na pamet jednog prijatelja, mladog prijatelja, sa kojim sam počela da komuniciram još kad sam otvorila moj Facebook profil. Kako sam ja to razmišljala, pa gdje je on, šta radi, čuli smo se pred jednog mjesec, dva mjeseca, znači otad nismo se čuli jer radi ono što radi. I rekao, hajde da vidim, to je bilo malo ranije ujutro, rekao, hajde da vidim ko mi je poslao poruku, jer sam vidjela da je noćas stigla neka poruka, ali nisam vidjela od koga je. Kad vidim da je to jedna prijateljica iz Hrvatske, i ja pritisla, znate, da vidim šta mi piše prijateljica iz Hrvatske, kad ono otvori mi se u poruci kod ovog prijatelja. I on mene pita kako sam, šta radim, jel još radim, i tako pričali smo, mislim, razvili smo komunikaciju u tom momentu jer se i on bio rano probudio. Znači, eto vam telepatija, prizvali smo oboje, da se čujemo jer smo jedan na drug mislili. Jer zar to nije vortex? Zar to nije nešto što je prelepo? Nešto što daje pozitivnu energiju? Misliš na nekoga i u momentu je, ne mogu da kažem tu pored mene, ali je tu. Čuli smo se, komunicirali smo, pričali smo, razmenili mišljenja, obavili neki poslić onako što smo zamislili, šta je zamislio i tako. Tako da sam bila juče ceo dan preokupirana kako se eto baš desi. Iako za telepatiju mi se uvek to kad pomislim na nekog, taj mi se javi, mislim, nije važno da li je to muška ili ženska osoba, ili kad pomislim da neko nešto će da kaže ili nešto da vidim ili da ću negdje da odem, sve se to ostvari. Ali sad je tako bilo, ja mislim, klikam da vidim šta je napisala moja prijateljica, kad ono umjesto kod nje, otvorilo mi se kod njega. Pa to je bilo stvarno, za mene je bilo tolika radost, jer sam, kako sam mislila, on je već napisao i pitao me kako sam ja, šta radim. Znači, sve ono što sam ja mislila, mislio je i on. I stvarno, ljudi, postoji čudo, postoji vortex, postoji, znači, sve pozitivne stvari samo treba da mislite. Evo, ovo video nazvat ću telepatija, jer zaista prizvala sam ga da mi piše, a on me mene prizvao da mu i ja da primetim prvu poruku, jer ja retko i gledam poruke, da vidim poruku, da je pročitam, da u momentu se javim, piše mu, a on već budan i javio mi se. Bili smo eto tako nekako 30 minuta, pisali smo, komunicirali smo i ceo dan juče, jer bili su mi tu i neki prijatelji iz Makedonije sa kojim
sam se videla i seli smo na kaficu. Pa tu se našlo još i puno zajedničkih prijatelja i uverila sam se još jedno da ništa na svetu nije slučajno. E sad, ovo video zvaće se Telepatija samo zbog mog prijatelja. Jer privukli smo se oboje i uvek smo radili zajedno. Gde radi on, radila sam ja. Šta je on radio, radila sam i ja. To je bilo zaista neka energija koja nas je vukla jedan sprema drugog. Znači, pozdrav za njega, on će se prepoznati. A vama želim prijatan dan. Ja odoh na more. Doviđenja i srećno od mene.